I ljudi, danas ćemo da igramo kliker ili upotrebi klikera. Imamo 9 pitanja. Tako je. 5 igra, možemo počnemo. Prvo pitanje. Pitanje je za koliko? 2 klikera. Ha. Ajde, ne dolazi. Oni koji drže ribice kao svoje kućne ljubimce, drže ih u za to predviđenoj staklenoj posudi koja se drugačije zove... Pazi kako unosiš odgovor. Budi brz, budi... Nepogrešivo! E, sada da rasporediš ove klikere što si dobio. Pazi, za... Ovaj kliker, a? Aj sad... A, ovo je malko teže pitanje, ovo je ipak za 4 klikera. Ako neko ostane bez svesti, onda kažemo da je pao u koje stanje. Sad ću ja da padnem. Nažalost, netačno. Što bi sam komu? Nisi dao odgovor. Proziran kliker. Pa, tako je, u koje stanje on padne? Pisam komu, on piše koma. A, pa ovo pitanje ti je 5 klikera, to je jedno od težih, pa. Godine 1389. održan je čuveni boj na Kosovu. Pravoslavni praznik na koji se sve to zbilo zove se... Iznenađenje, čovječ, tačan odgovor! Misli, komun je koma. Pa u šta pada u komu? Neću da pada u komu. Dobro, ajmo, postavi na ovaj kliker. Koma, gore mi smo pisali komu. Ovaj kliker. Mogu da me... Ovaj kliker. Ovaj je pao u komu. Dobro, ajmo, postavi na ovaj kliker. Može, ajmo. Ajde sad, postavljaj ovaj kliker. Postavi taj, postavi i samo stavi na to dugme, nemoj da klikneš. Ta, 3 klikere u nizu, 3 bonus boda. Samo stavi sad na dugme. Novo pitanje. A ne, nema zve. A šta s tim dugme? Pitanje za koliko? 3 klikera. Ova biljka. Stanovnik je pustinskih i stepskih predela. Listovi su joj atrofirali, pa umjesto njih ima bodlje koje koristi i u odbrambene svrhe. Biljka o kojoj se ovdje radi je... Ja. Saturn. Čujem se. Saturn. Odlično, naravno. Pa da, naravno. Ajde sad. Postavljaj ovaj kliker. Ovaj kliker... Ne, čekaj, ne, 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 čekaj. A što, ajdeš? Ovdje. Ništa, ne, tu. Ono to, ovdje. Dobro, ajmo, postavi novi kliker. Četiri klikera u nizu. A, još 2 komada. Aj, sad da vidimo, biraj novo pitanje. Dobro, ovo, da. Jesam rekao da to dugme ne diraš? Lepo te molim, ne diraj to! A, ovo pitanjce nosi 4 klikera. Služi za obaveštenje. Može da najavi neki koncert, neki film ili nešto sasvim treće. Obično je to veliki papir u boji koji se lepi po gradu ili postavlja na za to određenim mestima. Ime mu je... Iznenađenje, čovječ! Tačan odgovor! Dobro, ajmo. Postavi novi kliker.
Ovaj kliker, a? Ajde sad, postavljaj ovaj kliker. Da, tri klikere u nizu, tri bonus boda. Ajde sad, postavljaj ovaj kliker. A sakupio si pet klikera i još dva bonus poena, šta ti kaže? Aj, laganica, pitanje za jedan kliker, jel? Ha. Kako se zove bogati i škrti stric Paje Patka? Paja. Paja. Nije. Sad razmeštamo proziran kliker. Paja treba. Ima crtani. Baja. Biraj pitanje. Okej, danas ima da te probijem, ko sam imao... Ovo je jedno od lakših pitanja, nosim dva klikera, pa sad. Jedan od pojmova koje vidiš na ekranu ne pripada nizu. Pronađi koji. Pa priboj, tupsun. Ne. Da. A da je grad. Koji, mislim da priboj. Ovi rad mišljate, ja sam raspustao, vi niste. Tačno! Ovaj kliker, a? Ovaj kliker, a? Poređeo se! Pitanje za koliko? Tri! Klikera. Kopita. Čovek ima stopalo, a konj ima šta? Kopita. Iznenađenje, čovek! Tačan odgovor! Stvarno? Ne. Dobro, ajmo, postavi novi kliker. Bravo, majstore! Tri klikera ista u nizu, tri bonus poena. Dobro, ajmo, postavi novi kliker. Bravo, majstore, tri klikera ista u nizu, tri bonus poena. Ovaj kliker, a? Četiri klikera u nizu, a još dva komada. Ajde. Laganica, pitanje za jedan kliker, jel? Nosulja. Biljojed je i papka. Na nosu ima rog, a zove se... Da se prijeviš na kviz, obavezno. Ovaj kliker, a? Četiri klikera u nizu! Još dva, bonus poena. Really? No. Oooo, majstore, pa neverovatno, svaka čast! Povrhunski! Drugi nivo. U ovom nivou treba da složiš jednu slagalicu, to jest lik na njoj, ali tako da prazno polje ostane u desnom donjem uglu. Ako složiš ovu slagalicu za 3 minuta, svi bodovi iz prethodnog nivoa se dupliraju. Zato, samo napred. Onaj gore.
samo da... A da, dobro. Požuri, imaš još samo pola minuta. Deset sekundi još. Novih bodova! Tako se igra ova slagalica! Bravo, majstore! Jedna sekunda, naša spa, sklop! A da je sam, a da je 2 minuta i 29 sekundi. Da ne. Treći nivo. Za 60 sekundi treba da odgovoriš na 10 postavljenih pitanja. Svaki nov tačan odgovor donosi ti sve više i više novih poena. Odgovaraš samo sa da ili sa ne. Tako što koristiš tastere D i N. Walt Disney je otac Mickey Mouse-a. Da. Tačno! Reka Drina uliva se u Dunav. A, malo si bodova sakupio. Da, šta se radi? Ajmo dalje. Četvrti nivo, isti kao i prvi, a malo teža pitanja, duplo više bodova. Pa, ovo pitanje nosi tri klikera. Pod ovim imenom poznat je legendarni indijanac vođe Sioux. Međutim, mlađima je mnogo poznatiji njegov crteni imenjak, koji dakle ima isto ime, ali zbog visine i stasa pre tog imena stoji mali. Ime ovog ratnika, odnosno crtanog junaka, je... Netačno! Nisi dao odgovor, prozivan kliker. Biraj pitanje. Ovo je jedno od lakših pitanja, nosi dva klikera pasa. Spada u zeljaste i drvenaste biljke dugog i tankog stabla. Ima ih dosta u tropskim prašumama, a Tarzan ih je koristio kao prevozno sredstvo kada se kretao sa drveta na drvo. Ime ove biljke je... Tačno! E, sada rasporediš ove klikere što si dobio. Pazi. Sve
Ajde sad, postavljaj ovaj kliker. Treće pitanje. Pitanje, pitanje nosi tri klikera. Ako sam ti skuvao čaj od metvice, to znači da ćeš piti čaj od koje biljke? Od čuka. Od metvice ili? Čuka. Od kamilice. I jao, jao, jao. A šta radiš to, čovječ? Ništa to ne valja. Sad razmeštamo proziren kliker. Napisit ćemo. Ovaj puzi kog jedna. Biraj pitanje. A, ovo pitanjce nosi četiri klikera. Jedina građevina na zemlji koja može da se jasno vidi sa meseca je... Kineski zid. Čajneski. Tačno, tačno. Možete vidjeti jedan zid. Čajneski, bre, kako je kineski. Da, to je kineski, brzo to se radi. Evo četvrta igra, još malo pa će peta. Više nije još malo pa će peta. Ajde sad, postavljaj ovaj kliker. Dobro, ajmo, postavljaj ovaj kliker. Što hoćeš? Neću. Ajde sad, postavljaj ovaj kliker. Stvarno? Da. Postavi novi kliker. Dobro, ajmo, postavi novi kliker. Nećam. A, pa ovo pitanje ti je pet klikera, to je jedno od težih, pa. Sin je turskog sultana Murata i njegov naslednik posle Muratove pogibije u boju na Kosovu, a ime mu je bilo... Prdi stolice. Murator sin. Alhem bedeš. Ja sam sin. Ovo ti napiši, Marko. Jakub Bajazit. Bajazit, to sam te napišem. Ajde, piši Bajazit. To sam te napišem. Ja ti kažem Bajazit. Odlično, naravno. Čitari! Rekao sam ti Bajazit, eto. Mi smo čiteri. Bez čitanja bi pogodio da je Bajazit. Ajde sad, postavljaj ovaj kliker. Čiteri. Dobro, ajmo, postavi novi kliker. Kad bi mi bili peti, sad. Jako smo gladi. Ajde sad, postavljaj ovaj kliker. Dobro, ajmo, postavi novi kliker. Dobro, ajmo, postavi novi kliker. Postavi novi kliker, što hoćeš? Mama, malo... Bravo, majstore! Tri klikera u nizu, šest bodova. Malo više. A paradajz? Nabijem ti tu dupe. Da spasit će se. Imam tvoje deguzove. Ovo pitanje je lako. Nosi i jedan kliker. Krenula je kroz šumicu da poseti bakicu, ali onda je naišao Vuk. Ona je... Odlično, naravno. Miloše. Ajde sad. Postavljaj ovaj kliker. Postavljaj taj, ti postavljaj. Ide sveći. Novo pitanje. A je to ribo, kaj to ribo? Evo. Šta je bre? Sočiš. A, ovo je malko teže pitanje, ovo ipak za četiri klikera. S
Spadali su u elitne vojne jedinice nekadašnje turske vojske. Osnovao ih je sultan Orkan u 14. veku od poturčene dece hrišćanskih podanika, a sultan Murat II. I ove vojne jedinice kasnije popunjavao tako što je od hrišćanske raje uzimao takozvani danak u krvi, odnosno oduzimao je svakog desetog sedmogodišnjeg dečaka. Ovi turski vojnici drugačije su se zvali... Odlično, naravno! Naravno, mi smo to učili. U četvrtom. Ajde, sad! Postavljaj ovaj kliker. Ajde, ko naučiš da pričaš, javi se. Da. Šali se. Dobro, ajmo, postavi novi kliker. Ja ću zadnju igru igram. Postavi novi... Bravo, majstore! Tri klikera u nizu, šest bodova. Dobro, ajmo, postavi novi kliker. Dobro, ajmo, postavi novi kliker. I četiri klikera iste moje u nizu i još četiri bonus poena! Dobro, ajmo, ajde, usrećeš se koliko govoriš. Aj, sad da vidim. Pa pitanje pa za ne igram. Laganica, pitanje za jedan kliker, jel? Pronađi reč koje treba da stoji na praznom mestu da bi reči na desnoj strani stajale u istom odnosu kao i reči sa leve strane. Ma nepogrešivo, čoveč. Ovaj kliker. I četiri klikera iste moje u nizu i još četiri bonus poena! Ajde, ajde da rešimo još i ovo. Ajde, tišina, sada čujem. Ovo je jedno od lakših pitanja, nosi dva klikera, pa sad. Ne, ne, ne. Da bi se popeo na visinu, koristim drvenu ili metalnu konstrukciju koja ima dve uzdužne stranice koje povezuju bočne gredice po kojima se penje. Naprava se zove... A, čekaj sad, šta, kao, sve znaš, misliš najbolje, reši ti meni ovaj integral, x na sinus x dx sinus x. Da, x, x, šupak, x, x. Šalim se, čovječe, pa, ne, sad, ne, si, bravo, majstore, svaka čast. Nemoj da smaraš, ajde. Dobro, ajmo, postavim novi kliker. Bravo, majstore! Tri klikera u nizu, šest bodova. Ne deli se to. Dobro, ajmo. Postavi novi kliker. I četiri klikera iste moje u nizu i još četiri bonus poena. Da vidimo, kaži, tvoj rezultat. Da, svemu, mogu ti kažem da nije bilo tako loše, a? Ali da vidimo da li će tako biti u sljedećem nivou. Ajde. Evo nas u posljednjem nivou. Ovdje možeš sve propuste da nadoknadiš, jer ako rešiš ovaj poprilično težak logički problem, svi bodovi koje si do sada osvojio se dupliraju. Zato, potrebi klikere, oni su ti ovdje potrebniji nego ikada. Kreni. Aaa, znam ovo. Jedna kolona. A, mi smo bre ništa. Čuti. Ljudi, kamera. A gdje biš kamera? Šta? Po bateriji. Dobro. Jedna kolona. Ovaj. Možda ovaj. A pa ovo, pa da. Da, taj, da, taj, B. What?
Fantastično, fantastično, šokantno, neviđeno. Svaka čast, super majstore, bravo, odlično. Pogledaj bodove. Kraj! Haha! Rezultat fantastičan! Šta ti kažem? Nema više, ali tebi više i ne treba. Ti si rasturio sve.